veče gledate emisiju Da razumemo, moje ime je Vojislav Stevanović. Za kragujevački Fiat znamo planove. Postojeći model 500L više se ne proizvodi, a čeka se 2024. godina i novi električni auto iz Stellantis grupe. Šta će umeđu vremenu da rade radnici? To je ono o čemu se najviše govori prethodnih dana. To je bilo pitanje koje je pokretalo i brojne proteste, ali i razgovore. Poslednji razgovori održani su danas u večerašnjoj emisiji. Razgovaramo upravo o toj temi. Gosti su Vlatko Sekulović, advokat, Mihajlo Gajić iz organizacije Libeka. Na Skype-u je sa nama Igor Andžić iz sindikata Nezavisnosti, jedan od lidera radničkog protesta. Dobroveče svima. Hvala što govorite za N1. Evo go, gospodin Andžiću, za početak voleo bih da mi objasnite da li ste zadovoljni onime što je na kraju postignuto, što je na kraju dogovoreno? Pa, delimično jesmo, a iskreno delimično i nismo. Da krenemo sa tim da nismo zadovoljni zato što veliki broj radnika napusta kompaniju i nismo više radnici Fiata, odnosno nove kompanije Stellantis. Sa druge strane, uspjeli smo da se izborimo za nešto bolje uslove po kojima ćemo otići iz kompanije i za nove poslove koje bi na insistiranje države radnici dobili nakon što uzmu otpremnine u nekim od vojnih fabrika u okviru odbrambenog sistema Republike Srbije. Hajde da razjasnimo koliko će svaki radnik koji ode iz fabrike dobiti novca? Pa svaki radnik koji ode iz fabrike dobit će ukupno 790 eura po godini. Taj, da kažemo, tu otpremninu, koliko smo upoznati sa, kako nas je predsednik upoznao, trebao bi da obezbedi Stellantis. Znači, 790 evra po godini za Fiatove radnike, plus 500 evra po godini za one koji su zastavini radnici. Pošto smo imali jedan određeni broj zastavnih radnika koji je, da kažemo, prešao u Fiat kada je Fiat počeo da radi 2012. godine, oni tada nisu podigli otpremnine, tako da će ovaj put dobiti 500 evra po godini plus otpremninu u Fiatu. Dobro, i ono što me još zanima jeste da li ste zadovoljni sa onime što se nudi za rad u inostranstvu? O tome ćemo malo detaljnije pričamo, sad bi samo vrlo kratko da mi kažete da li je postignu dogovor ili ne? Pa znate kako, Fiat, odnosno Stellantis, pošto kako smo razumeli predsednika, Fiat više nije primarna kompanija, već je to korporacija Stellantis, znači je ponudila na početku jedne uslove da bi danas na ovom razgovoru znatno, da kažemo, popravila uslove koliko toliko, ali iskreno mislim da to neće dovesti do nekog većeg odaziva radnika, jer je taj period od dve godine koji je bio, da kažemo, glavni problem i pobune radnika protiv Stellantisa i Fiata i dalje ostao na snazi i jednostavno je samo promenjeno umesto neprekidnih dve godine. Radnici će odlaziti na rad po sistemu tri meseca u Slovačku i jedan mesec u Srbiju i tako naredne dve godine. S tim što će im se garantovati posao ovde kada se vrate posle dve godine u Srbiju. Da, čuli smo dakle na početku kako su izgledali pregovori, a u narednim minutima da pogledamo i kako je izgledala cela ova situacija od kada je objavljeno da Fiat prestaje sa proizvodnjom u Kragujevcu. Fiat obustavlja rad u Kragujevcu na dve godine zbog modernizacije fabrike. Radnicima se nude odlazak u inostranstvo ili otpremnine. Radnici se upućuju u druge države. Poljsku, Slovačku, Nemačku i Italiju. Biće socijalan program u Fiatu, znači biće neka novčana naknada i šta već, niko neće dobiti otkaz. Fabrika je zatvorena do daljnjeg po odluci kompanije menadžmenta Fiat. Tražimo bolje uslove, Slovačku ne prihvatamo zato što nije povoljna za nas. Nećemo izlaziti sa konačnim stavom o otpremnini ili o tome šta će biti ponuđeno onim radnicima koji ostanu bez posla ili su tehnološki višak ili ostanu bez posla zato što ne žele da
idu u inostranstvo na 18 ili 24 meseca pod ponuđenim uslovima. Dakle, da ćemo izaći tek kada se završi proces prijave radnika za inostranstvo. Pa na blokadi smo jer nismo dobili nikakav odgovor od vlade. Mogu uvek da dođu da nastavimo pregovore. Oni su prekinuli pregovore, rekli da su završeni. Dakle, ne znamo šta čekaju, mi smo tu. Tražimo da predsednik Vučić direktno, znači, ispuni naše zahteve, da on sedne sa nama i da se dogovorimo. Vlada je neustavna, znači njoj istekao mandat i nesposobna je da reši bilo kakav problem. Znači, da li je normalno da mi dobijemo za 10 godina staža ukupno 2000 evra da idemo na ulicu? Šta da radimo sa 2000 evra? Nisu hteli da pregovaraju s nama, jer nam nisu dali pisane garancije i neće nam daju pisane garancije one koji su obećali u Kragovicu pre 15 dana. Kada su ušli, kada su me pitali nešto pisane garancije, ja sam rekao ono što vam kažem, to će biti. A vi kako hoćete. On je bio glavni koji je to rešio. Dogovor sa državom koji će Stellantis u narednom periodu kao kompanija da sprovede. Pustit ćemo da oni govore o detaljima, ali mi ćemo sa Stellantisom nastaviti da radimo. Ko će u stvari platiti te otpremnine i formalno, a i suštinski ko će platiti? Formalno će ih platiti Fiat, naravno, ali pitanje je da li će Fiat za uzvrat od vlade Srbije dobiti neke nove subvencije. Za mene je tu bila jedna vrlo problematična stvar, da budem iskrena, to je vreme koje bi trebalo da provedu u inostranstvu, zato što ne možete da me ubedite da obuka traje 24 meseca. Možete da me ubedite da obuka traje 3 meseca ili 6 meseci, pa ubedite me da traje i godinu dana. Ali da me ubedite da obuka traje 24 meseca, vrlo teško. Nego, verovatno, nedostaje obučene radne snage u tim zemljama, pa ajde da dovedemo da je obučene radne snage iz Srbije. Pa ćemo onda da ih vratimo kada sve završimo u Kragujevac. Gospodine Sekuloviću, čuli smo šta kažu radnici danas, videli smo kako su tekli ovi događaji prethodnih meseci. Šta vi mislite, jesu li radnici dobro, da kažem, ispregovarali? Pa imam utisak da su dosta dobro pregovarali. Mislim da su se pokazali kao jedan od, da tako kažem, odgovornih partnera u tom socijalnom dijalogu u kojem je učestvovala i država i poslodavac. Na tom nekom zajedničkom projektu budućnosti pretpostavljam da je i kod njih delovala, da su delovale dve neke strane, jedna koja je uzrokovana nekim strahom, jer svaki gubitak posla ili mogućnost gubitaka posla jeste stres, izaziva određeni strah, izaziva određenu traumu, a s druge strane i nade da će se ta proizvodnja ipak nastaviti u nekom novom obliku, nekom novom obimu sa nekim novim proizvodima. I čini mi se da je tu opravdano bilo s njihove strane pokušaj da dobiju što je više moguće, ali mislim da je ovaj projekat nešto što treba da bude zajednički projekat dekolonizacije budućnosti, odnosno da ljudi u takvoj situaciji treba da razmišljaju, to je da zaključuju protiv činjenično. Odnosno, što želim da kažem, nekada 92. godine mi smo imali automobilsku industriju koja je potom propala. Tada smo zaključivali otprilike kao čovjek kaže da nisam tako brzo vozio ne bi se slupao. Da tada nismo prekinuli saradnju sa Fiatom, pitanje je šta bi danas Zastava bila i sigurno se ne bi našli u onoj situaciji u kojoj smo se našli 2003. godine, odnosno od 92. do 2003. godine kada je Kragujevac bio poznat kao Dolina gladi. U tom Kragujevcu, da podsjetim, niti radila Zastava automobili, niti Zastava kamioni, nije radila ni tekstilna industrija, nije radila ni prehrambena industrija. To je bio jedan sklop, kako bih rekao, potpunog očaja. I tada je bio izbor takav. Da tada nismo odlučili da prekinemo saradnju sa Fiatom, ko zna šta bi bio. Mislim da je to jedan nauk i za današnje vreme. Mi možemo s jedne strane razmišljati, govorim i o radnicima i o poslovodstvu, a prvenstveno o zaposlenima tamo. Ne slažemo se sa tim, oteraćemo Fiat, oteraćemo Stellantis i dobro, šta onda? Nada da će se neki drugi proizvođač automobila pojaviti nije realna, jer jednostavno nije stvar samo u toj nekoj aspiraciji, nego je stvar i u realnim okolnostima u kojima ta fabrika posluje. Odnosno, u toj fabrici postoji određena tehnologija, te zgrade su pravljene na osnovu za određenu tehnologiju, za određene modele i to je problem koji se postavio od 2004. godine
kada su počeli ponovo pregovori sa Fiatom radi njihovog povratka u Srbiju. Bilo je reči ranije kada su se dešavale ovakve situacije da vlada, odnosno država, obično staje na stranu poslodavaca. Šta iz ovog primjera možemo da zaključimo? Na čiju stranu je praktično stao državni vrh? Pa na svoju stranu. Političari ni u jednoj državi, pa i u Srbiji, ne rade nešto što je u korist njihove štete. Dakle, u ovom slučaju mi vidimo da su radnici i štrajkači bolje prošli, imajući u vidu prve uslove koji su dobili u pregovorima sa Stellantisom. Dakle, ovi uslovi sada su bolji nego prethodni, znači da su oni ipak dobili i borili se za neke ustupke. Situacija je takva da mi zapravo ne znamo ko će da snose troškove ovih povećanog paketa otpremnina za te radnike. Dakle, njih će sigurno formalno platiti Stellantis, ali je pitanje da li sada oni imaju neku, kako bih rekao, neke garancije, ako ne pisane, bar usmene, kako je to sam rekao predsednik, vezano za to da li će on nešto garantovati štrajkačima ili ne, da li će možda taj Stellantis dobiti neke nove subvencije, oslobađanje plaćanja poreza i nešto slično, da bi nadomestio taj gubitak koji sada mora da iskoristi na plaćanje većih otpremnina. Dakle, da li će to biti naš novac iz državnog budžeta koji će Stellantis samo formalno da prenese radnicima kao otpremnina? A kada govorimo, da se vratimo na taj period posle 5. oktobra, evo pitanje za obojicu. Da li mislite da je Srbija bila spremna da u toj situaciji posle 10-godišnje pauze i rata uđe u avanturu sa autoindustrijom i da bude konkurentna? Pa, iz moje neke lične vizure, pošto sam tada obavljao tu dužnost zamenika ministra za ekonomske odnose i inostranstvo, i mislim da je to bila jedna od šansi za razvoj Srbije. U tom trenutku Srbija se suočavala sa brojnim ekonomskim problemima, od kojih bi izdvojio dva. Prvi je visoka stopa nezaposlenosti, 25% je bila tada u to vreme, i drugo jeste spoljnotrgovinski deficit. Nama je tada pokrivenost od prilike uvoza, to jest izvoza, uvoza sa izvozom bilo oko 48%. Pomenuo sam već da je tada Kragujevac bio dolina gladi. Srbija je pre 1991. godine imala relativno jaku autoindustriju, odnosno čitava je Jugoslavija. Mi smo bili daleko ispred svih drugih zemalja socijalizma. Da pomenem samo, ne samo Zastavu, nego je IDA sa Opelom u Kikindi, zatim FAP, da ne pričamo o drugim republikama, Bosne i Hercegovine, Ljubljana i tako dalje. Novo mesto. Tako da, i postojala je određeno iskustvo, postojalo određeno, da tako kažem, znanje tih ljudi. Međutim, istovremeno su postojali i problemi. Naime, tada 2004. godine tadašnja vlada koja je došla je nasledila jednu zamrznutu situaciju sa Italijom iz dva razloga. Jedan razlog je bio Sartid, pošto je postojalo potraživanje jednog italijanskog preduzeća prema Sartidu. A drugo je bila potraživanje Fijata prema Zastavi, od otprilike 80 miliona maraka iz prethodnog perioda. Vlada prethodna do tada je tražila da Fijat potpunosti otpiše to potraživanje. Međutim, mi smo promenili logiku i išli smo ka tome da se postigne onaj otpis duga koji je otprilike postignut sa londonskim i parijskim klubom. To su bili neki parametri, 62-66% otpisa. 51 plus 45. Da. Ono što je postignuto tada u tom trenutku jeste otpis od 72,5% od strane Fijata. Mi smo, da, samo jedna digresija, mi smo potom te procente otpisivanja primenjivali i na drugim zemljama koji su bili naši dužnici, tipa Angola, Gana ili Irak. A zanimljivo je, o tome je Miša Brkić dosta pisao, da je zemlja koja se protivila tom otpisu u okviru, ja mislim, Parijskog kluba, da je bila Rusija koja je bila protiv toga. Ali na stranu to, tada je tadašnji ambasador Zanardi Landi, koji je bio u Beogradu italijanski, i ja smo započeli razgovor oko toga kako da rešavamo te probleme. I formirana je jedna posebna komisija koju su predvodili sa italijanske strane zamenik ministra Antonioli, a sa srpske strane tada je bio ministar Bubalo za ekonomske odnose s inostranstvom. I moram da priznam da je on imao veoma značajnu ulogu u tim pregovorima, kada je postignut taj otpis od 72,5%.
I drugo, ono što je dogovoreno tada, jeste da se krene sa montiranjem prvih Fiata Punto. Takođe je odobren i jedan kontingent od 10.000 automobila koji bi ušli bez carine u Srbiju, na srpsko tržište, ali da uzvrat da se pokrene proizvodnja. To je već bilo u realizaciji 2006. godine. Potom se ja izašao iz vlade, potom je nastavljeno u 2008. godini i došlo je do ovoga sporazuma koji po onome što se vidi, što se moglo pročitati u javnosti u nekoj vrednosti od između 800 do milijardu. Ali nije se mogao videti nikada taj ugovor. Pa postoje određene informacije, 790 i tako dalje. Sad, da li smo mi tu imali izbora, mi smo se u tom trenutku dosta ugledali na one zemlje koje su već bile ispred nas, tipa Slovačke. Videli smo koji su efekti razvoja automobilske industrije i mislim da je to što je učinjeno tada imalo pozitivne efekte za Srbiju. U 2018. godine, kada je radilo u punom kapacitetu, prihod koji je ostvarivala automobilska industrija u Srbiji je bilo negde oko 6 milijardi evra, zapošljava negde 70.000 ljudi. Automobilsku industriju ne treba gledati samo kao Fiat, nego treba gledati sve one kooperante koji su došli u Srbiju, od Magneti Marelli pa do ZDF-a i oni koji su na neki način... A jesmo li u nekom zbiru, ako pogledamo, znate li koliko je do sada uloženo od 2001. godine, recimo, pa na ovamo, u Kragujevcu, u Zastavu, u Fijatu, u Stellantisu, sve... Ja mislim da to ni Bog sveti sam ne zna koliko je novca u to otišlo. Kao prvo, nemamo nikakve zvanične informacije i podatke, a imajući u vidu stanje naše državne administracije, imajući u vidu stanje informacije iznutra kako su se neke stvari do sada radile, od funkcionisanja fonda za razvoj, na primjer, ili bivše SIEPE, rekao bih da verovatno to niko nije zvanično skupljao na jedno mesto da bi mogli da utvrdimo tako nešto. Dakle, to je od direktno novca koji je dat, to je postojao celo niz različitih programa koje je država platila ili subvencionisala na neki način. Prvo, dakle, to je povrat naplaćenih poreza na zarade i doprinosa za radnike. To je opraštanje 10 godina plaćanja poreza na dobit od prve godine kada se dobit iskaže. Tako da zapravo ta firma do sada nikada nije platila još porez na dobit u Srbiji. To je takođe odricanje od preuzimanja dividendi, pošto dobiti nije ni bilo. Tu je odricanje od plaćanja, tačno oslobađanje od plaćanja niza lokalnih taksi i poreza i tako dalje. To je poklanjanje zemljišta, to je plaćanje obuke za radnike koji su se tek zapošljavali u Fijatu i tako dalje i tako dalje. To je onda obaveza izgradnje autoputa od Batočine do... Dobro, to nije tako loše. Pa ne kažem da je loše, ali to je sve deo tog paketa i onda zapravo mi ne znamo šta sve tu još ima, što nije bilo slučajno pomenuto u medijima, pa da eto znamo da se nalazi u toj stavci. Zato kažem da vratno niko ne zna koliko je novca otišlo u tu crnu rupu zvanu Fiat ovde u Srbiji. Dakle, možemo da pričamo da li je ta fabrika ukupno kumulativno imala ili nije imala neke efekte, ali kada ekonomiste pričaju o subvencijama i sličnim državnim programima za privlačenje industrije, bilo da su u pitanju domaći ili strani investitori, ekonomisti obično kažu da to može imati pozitivne efekte ako imamo efekt prelivanja. Drugim rečima, ako dođe kompanija i izgradi neki ekosistem tamo gde on ranije nije postojao, i onda zato druge kompanije, kad vide takav ekosistem dolaze u istu tu lokaciju ili istu zemlju, zato što znaju da već mogu da uzmu i radnike, postoji know-how, postoji tehnologija i tako dalje. Mi ovde nemamo ni jednu kompaniju koja je došla da sklapa automobile ovde u Fijatu, pod jedan. Dakle, imamo automobilsku industriju, kao što je moj sagovornik rekao, koja jeste velika i važna, ali ona se uglavnom završava na onim najvećim stupnjevima kreiranja različitih delova za druge automobile. U drugim rečima, to su ono motavnje kablova, kako se to kolokvijalno, nažalost, govori. Dakle, to je uglavnom izgradnje različitih sistema poluprovodnika koji se onda izvozi za inostranstvo, pošto se nalaze u lancu globalnog snabdevanja drugih proizvođača. Dakle, niti je Fiat ovde došao i otvorio veliki broj komponentaša, niti mi imamo druge kompanije koje su došle u Kragujevac ili Srbiju da ovde sklapaju automobile zato što su videli da je tu Fiat, nego su one došle jer su videle relativno dobru radnu snagu, u smislu da su to ljudi koji imaju završenu srednju stručnu školu, često je dobro govore engleski i tako dalje, gde je njihova plata u evropskim okvirima prilično niska i još su dobijali visoke subvencije od države od oslobađanja plaćanja poreza pa do onih subvencije direktnih od 10.000 evra po radnom mestu nadalje. Drugim rečima, ja bih rekao da bi se takva autoindustrija koja se stvorila ovde u Srbiji nastala i bez toga da je Fiat ovde dolazio. Ja se ne bih složio sa tim. Ja se izvinjam.
Pa oko ovoga, zato što jednostavno pod jedan nije postojala ni jedna druga automobilska industrija koja je bila zainteresovana. To je prva stvar. Druga stvar, samo tier 1, postoji 20 kooperanata Fiata koji su tu prisutni, došli su da proizvode sve Fiat, proizvode sada i za druge. Da nije došao Fiat, ne bi ni oni došli. Treća stvar, ukupan efekat reputacionalni za zemlju je bio toliki da je Fiat faktički bio jedna od prvih velikih industrijskih investicija i obnavljanja nekog industrijskog nasleđa iz prošlosti. Ali mi smo imali cijel jedan period od 2001. do 2008. dok nije krenulo ka finalizaciji sporazuma, kada je, na primjer, postojao taj čuveni ZZO, Zavod za zapošljavanje i obrazovanje, gde su praktično radnici, nisu ništa radili, dolazi dva put mesečno po platu. Pa, znate šta? Održavao se na neki način iz budžeta socijalni mir, stalno zbog toga... Jeste, ali to je nasleđeno iz perioda Miloševića. 92. godine, kada smo odlučili da nećemo da sarađujemo sa svetom, da nećemo da sarađujemo sa Fiatom kako bi ušli u ratove za teritorije, tada smo rekli zbogom ekonomskom razvoju zarad odbrane navodnih nacionalnih interesa. Tako da nije to nastalo 2001. godine. To je nasleđe iz 90. godine. Hajde da se vratimo do Kragujevca. Gospodine Andžiću, ono što bih volao od vas da čujem, to je, odnosno to su u ovom trenutku dve stvari. Prvo, kojom argumentacijom ste vi došli do 790 eura i do ovog dogovora za 3 meseca plus 1 mesec povratka odmora? I sa druge strane, da li ste sigurni vi, kao što kaže predsednik Srbije, da autoindustrija u Srbiji ima svetlu budućnost kada govori o 2024. godini i tom novom modelu, u ovom slučaju elektrovozila? Znate kako, ja bih se složio sa prethodnim sagovornikom Gajićem, gospodinom Gajićem. Sve što je rekao čovjek je bukvalno objasnio u detalje. Kada je Fiat dovođen ovde, pretpostavljam da je tadašnja vlast svesno možda i napravila neke loše poteze kako bi dovukla druge automobilske kompanije u Srbiju i time obezbedila da Srbija poput Slovačke danas ili Poljske dobije jednu jaku automobilsku industriju gde bi došlo možda još nekoliko proizvođača. Međutim, mislim da se... Kada se to uradilo i kada je Fiat došao, stalo na tome da neko nije nastavio da se bavi time, tako da smo mi ostali na Fiatu i bukvalno na tom jednom modelu koji, da budem iskren, smo mi trebali još pre 4-5 godine da zamenimo nekim novim modelom, tako da danas ne bi došli u situaciju da 1400-500 radnika bukvalno ostaje bez posla i čeka taj novi famozni model električni 2024. godine. E sad, koliko se sećam, vaše pitanje je bilo kako smo došli do 790 eura. Pa jednostavno, znate kako, mi smo tražili 1000 evra po radniku, po godini radnog staža za Fiatove radnike, plus 500 evra po godini radnog staža za zastavine radnike koji su tu, da kažemo, došli kao neko nasleđe iz bivše zastave. Ali to je recimo 3 puta više nego što je po zakonu i više od toga. Skoro 4 puta više. Pa znate kako, mi smo za ovih 10 godina proizveli preko 600.000 vozila, vrednosti preko 9 milijardi dolara i verovatno državi i Fiatu napravili preko 3 milijarde čistog profita. Na osnovu toga, znači, mogu da kažem, mi u Fiatu nismo proizvodili opanke ili ne znam ja neke namešta i neki, već smo proizvodili auto koji košta od 15 do 20 hiljada evra. Konkretno za američko tržište 500 evra je koštao, koliko sam saznao, oko 20 hiljada dolara. Dakle, samim tim što smo doneli ogromni profit Fiatu i državi, mi smo se kvalifikovali da tražimo bolje otpremnine. E sad, narod je malo bio i kivan na nas svih ovih dana, ali ja imam jednu poruku za radnike u Srbiji. Znači, predsednik država dovodi investitore, a za platu moramo da se borimo mi radnici. Znači, oni nam dovode kompaniju u kojima ćemo raditi, a mi moramo da se izborimo za veće plate. Ako mi ćutimo i imamo jednostavno taj stav, neko će drugi, nema ništa od toga. Videli ste kako smo se mi hrabro borili ovih mesec dana. Tu smo pokupili simpatije i mnogih, znači, medija, osim toga i vaših medija.
pokazali smo kako treba da uživo da izgleda radnička borba za svoja prava. Mi nismo uspeli da ostvarimo sve ciljeve do kraja samo iz jednog razloga, jer smo ovo trebali da radimo pre 5 godina, spletom nesrećnih okolnosti, zadesila nas i ta korona i sada taj rat i na kraju na sve to ova, da kažemo, promena, prelazak sa automobila sa unutrašnjim sagorevanjem na električne automobile, gde smo mi kao radnici izgubili korak i samim tim Stellantis izgubio potrebu da mi ostanemo u toj kompaniji. Za sekund ću samo da vas prekinem, pošto hoću još jedno pitanje da vam postavim, ali samo prethodno i da vas ispravim. Vi ste privukli našu pažnju, ali ne mogu reći privukli simpatije, niti nesimpatije. Mi nismo tu ni da simpatišemo i nesimpatišemo, jednostavno da prenosimo ono što se dešava. A ovo što hoću da vas pitam jeste vezano za rad u Slovačkoj. Šta je to što je problem kod radnika kad je u pitanju rad u Slovačkoj? Malo često ste rekli da ta, uslovno rečeno, kvota koja je određena, odnosno broj ljudi koje je Stellantis pozvao, nije ispunjena. Pa znate kako, oni su krenuli sa tom pričom da se ide 2 godine na rad u te inostrane zemlje, a konkretno radi se za Slovačku. Mi nismo spremni da ostavimo svoje domove i da odemo 2 godine iz svoje zemlje. Danas, na današnjem sastanku, Fiat je, to je Stellantis, ublažio taj svoj stav i donao formulu 3-1, znači 3 meseca Slovačka, 1 mesec Srbija u naredne 2 godine. Shodno tome bit će i umanjen bonus koji ćemo dobiti pre i posle dolaska iz Slovačka. To je onih 11.000 evra o kojima se govorilo. Da, da, znači srazmerno broju provedenih dana. E sada, ono što treba da objasnim i svojim kolegama, pa bi vas molio jedan minut, oni to gledaju večeras, da ne bi svakom ponosob objašnjavao, 492 naših kolega sutra će dobiti otkaz i otpremnine će im biti isplaćene, koliko smo shvatili već u toku sutrašnjeg dana, i to su kolege, među kojima sam ja, koje nisu izrazile znači interesovanje za odlazak u Slovačku ni po jednom osnovu. U narednih 7 dana, s obzirom da je Fiat danas odlučio i Stellantis da popravi tu svoju ponudu na 3-1 u narednih 2 godine, znači 3 meseca inostranstvo, mesec dana ovde, oni će dati u narednih 7 dana mogućnost ostalih 1000 radnika da se izjasne još jedan put o toj ponudi. I naravno, ukoliko se radnici negativno ponovo izjasne o toj ponudi Stellantisa, oni će takođe biti tehnološki više kao mi i dobit će otpremninu, znači 790 evra za rad u Fiatu po godini i plus 500 evra za rad u Zastavi u proteklih godinama pre nego što je Fiat došao. A je bilo reči oko norme, recimo, kada se ode u Slovačku? Da li bi se radilo istim tempom kao što se radilo u Kragujevcu ili ne? Ne, definitivno ne. Mi smo predsedniku objasnili, ni on baš nije bio upoznat do kraja, verovatno zbog svojih obaveza o čemu se to radi. On je pitao da li se radi o obuci ili se radi o radu. Mi smo mu objasnili tom prilikom da je ta fabrika u Slovačkoj 3 koplja po, da kažemo, po tehnologiji ispod fabrike u Kragujevcu, jer ova fabrika u Kragujevcu je jedna od najmodernijih fabrika u grupaciji Stellantis u Evropi. Posle tog objašnjenja njemu je u stvari bilo jasno da oni nas tamo šalju na rad. A te fabrike, konkretno ta u Trnavi u Slovačkoj, je poznata već našim kolegama po, da kažemo, jako lošim uslovima za rad, gde bukvalno radnici jedva izdržavaju taj tempo rada i gde imamo mnogo loše iskustvo. Mnogi kolege, neki od naših kolega, odnosno, su bile tamo i verujte mi da su mnogo loše prošli idući tamo, jer uslovi za rad su katastrofalni, da kažemo, norme su višestruko veće nego ovde, jer fabrika jednostavno nije na istom tehnološkom nivou kao ova naša u Kragujevcu. Dobro, hvala. Ostanite sa nama, gospodine. Vlatko, hteo bih da vas pitam, kako je država bila suvlasnik? Mi ovde sve vreme pričamo o fabrici gde je 1/3 imala i država.
Čuli smo malo čas da je, su bila ta očekivanja oko novog modela. Ne sećam se da je tada bilo nekih pritiska, stimulacije, podrške države, traženja, zahteva, bilo čega da, da se Fiat, pa ajde kažemo, primora da, napravi novi model. A sa starim očigledno nije bilo budućnost. Pa ja mislim da tu nije stvar primoravanja, ja mislim da je tu stvar dogovora. Ili će se praviti ili se neće praviti. Tu sve strane moraju da pronađu svoj interes. Očigledno je i na osnovu ovoga što je čovjek iz sindikata rekao, očigledno je da je to pozitivno jedno iskustvo, sve u svemu. U sve možda mane, u sve dileme, pozitivno iskustvo. Pomenuo je koliko je proizvedeno automobila, koje vrednosti, koliko je tu dobiti na neki način imala i država, i Fiat, odnosno sada Stellantis. Vrlo su ovako i odlučni, nekako su se i oni oformili kao radnici u toj njihovoj svesti, tražeći neka svoja prava, rade u takvoj kompaniji, mogu da izvuku što više moguće, to je legitimno. Čak i ovaj poslednji, da tako kažem, primjer i ova paralela koju su napravili sa Slovačkom pokazuje da su, da je fabrika u Kragujevcu modernija od fabrika u Slovačkoj, da su uslovi rada bolji i tako dalje. Ja mislim da je to jedan zajednički u suštini uspeh i mislim da je ovo nešto što čak i nadilazi, da tako kažem, neke partijske podele. Mislim da je ovo projekat koji je značajan za čitavu zemlju, tako kako je bio 2004. godine, tako je mislite i danas. Mislite da bi trebalo, znači, i nastaviti sa sličnom politikom i recimo do 2024. godine na slični način, pa makar i subvencijama, dovesti vidite, Stellantis i taj... Vidite, mislim, svaka zemlja u Evropi poznaje ono što je, što je državna pomoć. Svaka automobilska industrija su u Evropi razvila i zahvaljujući državnoj pomoći. Ne mislim samo na nova, da tako kažem, tržišta, odnosno nove zemlje koje su postale novi igrači u tom polju, poput Slovačke ili Mađarske. Mislim na Italiju, mislim na Nemačku, mislim na Sjedinjene Američke Države koje su uvek ozbiljno subvencionisale i pomagale automobilsku industriju, jer ona neki način uz građevinu ima taj neki svoj značaj u propulzivnosti čitave privrede. To je radila i Srbija, ja mislim da će to Srbija morati da radi i u budućnosti. Pred nama je veliki izazov. Pred nama je izazov taj da pređemo sa automobila sa, i motora sa unutrašnjim sagorevanjem na električna vozila. To je velika šansa. Neke procene govore o tome da bi samo to što je proizvodnja u Stellantis, odnosno u Kragujevcu, mogla da doprinosi sa do nekih 5 milijardi evra godišnje bruto društvenom proizvodu. U čitavom lancu mnogo i više, procenjuje se na nekih 10 do 15 milijardi, što je potom pre kapita kada se podeli, to je malo te neki 2000 evra po glavi stanovnika, ako ne i više. To su sve neke projekcije, to su sve neke nade. Niko nam ne može garantovati da će to tako biti. Ali ako ne pokušamo, sigurno se neće ni desiti. Ako budemo rezonovali onako ako smo rezonovali 92. godine, sigurno ćemo se 2030. naći u situaciji kao što je bila 2003. godina, to je da tamo ljudi više ne rade. I da ponovo krenemo unatrag, da krenemo u rikverc. Mislim da je ta, čitav taj value chain koji je vezan za tu e-mobility, odnosno za stvaranje jednog novog koncepta prevoza, pogotovo ličnog prevoza u smislu automobila, jedna velika šansa Srbije. I mislim da, iskreno govoreći, koliko god sredstva se opredeljivala, ono što je bilo dostupno u javnosti, jeste da će Stellantis uložiti neki 150 miliona. Da se bi 48. Mi 48. U odnosu na ono sve što je uloženo, to je relativno iskroman iznos kako bi se ova fabrika, koja je već moderna, dodatno modernizovala i vratila u sistem, počela radi sa novim modelom. Ono što mislim da bi bila dobra politika, industrijska politika, jeste da se forsiraju, ono što je kolega rekao, još više ti komponentaši sa višom dodatnom vrednošću. Dakle, da to ne budu samo kablovi, nego da to budu sistemi koji su kompleksni, koji se ugrađuju u te automobile i da se ta proizvodnja također locira u Srbiji. Gospodine Gajiću, evo malo čas smo čuli od gospodina Anđića, meni je bar to privuklo pažnju kada je rekao, eto, mi ne pravimo ni opanke, ne pravimo ni nameštaj. Jesu li to argumenti da na neki način radnici u Kragujevcu budu povlašćeni da se četiri puta više, recimo, dobijaju subvencije nego neko ko proizvodi opanke pa ostane bez posla? Pa znate kako mi uopšte smo postavili celo naše ekonomsko stanje, prilično pogrešan
položaj, ako treba pričamo o tome ko treba više subvencija da dobije. Mislim da u normalnom ekonomskom svetu vi ne treba da dajete nikome subvencije, pošto mi valjda kad vodimo neki biznis firmu ili tražimo posao, treba da proizvodimo nešto što će drugi želiti da kupe bez toga da moram da dobijem novac od nekoga da bih nešto radio, je li tako? Dakle, ne treba da bude pitanje kome treba dati više novca, jer te subvencije ipak na kraju dolaze u negde. Kada neka baka ode da kupi svom unuku čokoladu u prodavnici, kada čistačica primi svoju platu, oni su si platili porez koji će zapravo onda država da pokupi kao subvencije da da nekome. U ovom slučaju u Fiat je bila jedna jako bogata italijanska porodica koja je bila većinski vlasnik te kompanije. Nešto mi se čini da srpske penzionerke i radnice u školama imaju manje prihoda nego italijanski milioneri. Tako da je cijela logika tu prilično loše postavljena. Naravno, radnicima Fiata čestitam što su se organizovali, znamo da u Srbiji postoji prilično problema u funkcionisanju sindikata i ostalo. Oni imaju pravo da se bore za svoj položaj u pregovorima sa svojim poslodavcima. Ja mislim da su oni tu uspeli relativno dobro i da urede i zato im, eto, čestitam ponovo. Mislim da je to jedan primer kako bi možda trebalo neke buduće sindikalne organizacije da posluju. Samo bih da se vrati na prethodnu priču. Kao prvo, ne postoji brutodruštveni proizvod, postoji samo brutodomaći proizvod. Društveni proizvod je nešto sračunalo za vreme socijalizma. Dobro, čisto ono mi je ostalo semantički. Pa mi je ostalo iz škole. Tako, da ne dovodimo naše gledalce u zabudu, zato što, eto, kad čuju političare da pričaju o nekim stvarima, možda bi trebalo da pazimo šta oni tačno pričaju. I druga stvar, dakle, kada merimo doprinos neke fabrike bruto domaćem proizvodu, dakle, mi ne merimo to kolika je njena vrednost u proizvodnji, jer ta fabrika takođe koristi inpute u svojoj proizvodnji. Ako, recimo, pogledamo fabrike u Fiatu, mi možemo da vidimo koliko tačno iznosi i dodata vrednost koju ta fabrika imala, a to je tako što iz njihovih finansijskih izveštajima vidimo koliko su oni platili, dakle, koliko je koštala proizvodnja proizvoda koji su oni prodali, oduzmemo ta dva broja i shvatimo da je zapravo dodata vrednost Fiatove fabrike u tim automobilima koji su prodavani u Evropi i Severnoj Americi bila negde između 15-20% po godini. Dakle, gro vrednosti Fiata ovde u Srbiji zapravo dolazi iz uvezenih komponenti koje su ovde samo sklapane zapravo u Fiatu. I naravno, kad budemo pričali o budućnosti automobilske industrije, dakle, prelazak na električne automobile i ostalo, treba prvo da znamo da će za proizvodnje električnih automobila biti potrebno mnogo manje radnika nego što je slučaj sa sadašnjim automobilima sa unutrašnjim sagorevanjem, zato što jednostavno postoji mnogo manje delova koji se zapravo u taj automobil ugrađuju, tako da nemojte da se čudite ako uopšte dođe do velikih potresa na uopšte i promjena u okviru automobilske industrije, ne samo u Evropi, nego i širije, da će to vjerojatno da ima reperkusije i na Srbiju ovdje. Hvala, nastavit ćemo razgovor posle kratke pauze. Gledajte, mislim da razumemo, govorimo o Fiatu i o dogovoru koji su radnici postigli sa kompanijom Stellantis i sa vladom Srbije. Gospodine Anđiću, još jedno pitanje. Kada se 2024. godine bude vratila proizvodnja električnog automobila sada u Srbiju, koliko radnika će se vratiti i da li su to isti ovi ljudi koji danas praktično odlaze uz otpremninu? Nažalost, moje mišljenje je da se niko od nas neće vratiti više u kompaniju Stellantis. Jednostavno, da budemo iskreni, nas je Stellantis pustio niz vodu, čak nas je u jednom momentu u svojim, da kažemo, nepromišljenim potezima oko Slovačke, pomeranjima termina i, da kažemo, narodski zavadio sa vladom Republike Srbije, gde smo mi morali da odreagujemo sa tri blokade, od kojih smo treću koju smo izveli kod Sava centra bukvalno platili iz svog džepa. Svaki radnik je odvojio po 1000 dinara za tu kartu tog dana, i tako da ne stoje te priče da je nama neko finansirao odlazak u Beograd i da smo mi imali podršku nekih stranaka. To nije istina što se tiče organizacije, sve smo sami organizovali. Naravno, zahvaljujemo se svim ljudima i svim, da kažemo, organizacijama koje su nas podržale, i od srca im hvala, ne znam šta bi drugo rekao. A zašto niste mogli da postignete dogovor sa premijerkom?
Pa zato što je Stellantis tu pravio problem. On je, naime, bio je dogovor da se do srede svi izjasne za Slovačku i onda da se reši ova kriza, znači oko tih otpremnina i oko toga ko hoće, ko neće da ide za Slovačku. Međutim, Stellantis je u jednom momentu prekršio dogovor sredu i produžio do ponedeljka. Oni su to uradili i danas, dali su jednu novu vrstu ponude 3.1, time su svesno, znači da kažemo na neki način, 500 nas izbacili iz igre da odlučujemo o tome da li želimo ili ne da idemo u Slovačku. Mada mislim da im ni ta ponuda 3.1 neće bitno, da kažem, omogućiti veći broj radnika koji će se odlučiti da ode u Slovačku i da 2024. dočeka taj novi električni model. Da. Jel mora svaki dogovor da se završi na gazeli? Pa znate kako, pa i ne mora. Ovo je moglo da se reši mnogo pre, ali eto, sticajem okolnosti, mi smo se odlučili na taj potez, bili smo hrabri, da kažem, i iskreno to smo preneli predsedniku, mi ne bi odustali da nije on obećao da će da nas primi, jer mi smo tu imali jedan veliki problem koji ljudi nikako ne mogu da sagledaju. Nama je vlada u tehničkom mandatu, znači ovo je već sad bivša vlada, i pitanje je koliko je ona imala snage da rešava ovakav jedan problem koji je jako specifičan. Podsjetio bih vas, prvo, tu se radi o tome da veliki broj ljudi ostaje bez posla. Druga stvar, imamo socijalne kategorije. Treća stvar, imamo jednog poslodavca koji se pokazao u prethodnim godinama jako, da kažemo, nesigurnim, koji je na svaki način pokušao nas radnike da prevari. Mi imamo mnogo loše iskustvo sa menadžmentom Fijata, tako da se sve nakupilo i onda smo jednostavno rešili da u te tri blokade rešimo naš problem. Predsednik je prepoznao, da kažemo, tu našu volju i htenje i zalaganje da rešimo taj naš problem, izašao nam je u susret i bukvalno shvatio je da smo mi u teškom položaju i da ovo mora da se reši ne našom pobedom, već da kažem nekom vrstom kompromisa, da mi možemo da odemo iz kompanije koliko toliko obezbeđeni, da ne ostanemo na ulici bez ičega, bukvalno sa ogromnim kreditima, jer kao što znate, nama je obećavano prošlih godina da ćemo imati posao i da ćemo raditi, na kraju se sve ovo sve na bukvalno uzmi i ostavi, tako da mi nismo stvarno imali drugog načina da dobijemo ovu bitku osim da izađemo i da blokiramo gazelu. Smatramo da je velika nepravda prema Beograđanima, ja im se još jedan put izvinjavam i tom narodu koji je taj dan bio zarobljen u koloni preko 5,5 sati, ali jednostavno to je bio neki naš način da se izborimo za svoju stvar i uspeli smo na kraju. Gospodine Gajiću, kada čujemo ovakve poruke radnika sa stanovišta kompanije Stellantis, šta oni dočekuju kad se budu vratili 2024. i ako se budu vratili? Pa, za sada znamo da ih očekuje 48 miliona evra novih subvencija. Tako da, sigurno sam će nešto uspeti da smisle sa tim parama do reda. A je li ovo samo ekonomska ili imaju političke priče? Pa vidite, svi ovi projekti jesu i političke priče. Jednostavno, ako gledamo to, ako se protivimo bilo kakve intervencije države u razvoj privrede, onda bi morali da eliminišemo iskustva maltene svih kapitalističkih zemalja. Japan, na primjer, je jako dugo godina, ne znam da li imaju dan danas, ali su imali sistem taj da su nakon 5 godina korišćenja jednog vozila, taj automobil jednostavno nije mogao da prođe tehnički pregled, morala je osoba da kupuje novi automobil. Na taj način država je forsirala obnavljanje automobilskog parka, odnosno davala zamajac privredi. Ja nisam pobornik toga da će tržište sve samo regulisati. Mislim da mi ne živimo u 19. ili već kom veku, živimo u 21. veku. Subvencije, državna pomoć je nešto što je regulisano i evropskim pravilima, postoji i Evropskoj uniji,
Postoji u Nemačkoj, postoji u Italiji, postoji u Srbiji, postoji u Rumuniji, postoji u Slovačkoj, Srbija ne može biti izuzetak. U to, možda je sve to nepravedno, možda to nije u redu, ali je tako kako jeste. Prema tome, mislim da je da jednostavno za Srbiju tu u tom delu nema... Ali mora dosta da se, kada se daje ta subvencija, da. Trebalo bi onda dokazati da je taj dinar koji je dat pa Stellantisu korisnije upotrebljen nego što bi ga upotrebio onaj od koga smo ga uzeli. Kako mi sad možemo da budemo sigurni da recimo neki privrednik ne bi bolje oplodio taj dinar pa, da smo ga ostavili? Zato što ne proizvode automobile, jednostavno. Zato što, ne, znate, nisu sve vrste proizvoda isti. Nisu svi proizvodi, mi jednostavno nismo, mi nismo imali. Opet smo imali i zahvaljujući Fiatu. Mislim, saradnja sa Fiatom je počela decenija pre 92. godine kada smo rekli zbogom. I Fiatu i svima ostalima. Mi to možemo i danas reći. Dobro, zbogom svima ostalima, naši privrednici, naša preduzeća, naša pamet će to stvoriti. Pa neće. Kao što nije mogla 2004. da stvori, ne bi mogla ni danas da stvori. Odnosno, u nekom delu bi, ali u nekom delu ne bi mogla da stvori. Jednostavno, mi smo još uvijek zemlja koja je relativno tehnološki zaostala. Ali opet i nismo ni najzaostaliji. Opet je istaknut primjer da je fabrika u, Fiat, u Kragujevcu, Fiata danas Stellantisa, jedna od najmodernijih u Evropi. Pa bi imali jednu od najmodernijih fabrika automobila da nije došao Fiat, odnosno Stellantis. Dobro, modernije u te Slovačkoj sada da li pa ne, je... Ne, ne, rekao je čovjek iz sindikata jedna od najmodernijih u Evropi. To da će sada Stellantis da zbog 48 miliona evra subvencija ostati i doći ovde, sumnjam, mislim da nije to glavni razlog. Mislim da su razlozi ti što su već ovde, što na kraju negde poverenje između ovih ljudi i postoje. Ja nisam siguran da se niko od njih neće vratiti, mislim da će se vratiti. Mislim da je to pre jedna afektivna reakcija u ovom trenutku. Mislim da je dobro da je postignut neki kompromis. Kompromis, po mom dubokom ubeđenju, jeste nešto što nas gura napred, a ne nešto što nas blokira i što je znak slabosti. Mislim da je to u stvari znak zrelosti i odgovornosti prema samima sebe. Uvek je lako reći ne zanima me, neću polupati, srušiti i tako dalje. Ali treba li za tih 48 miliona tražiti onda i sofisticiraniju tehnologiju? Dakle, ne samo da dođete i ovde da sklapate za tih 15%, ili... Ili možda jednostavno ne treba davati taj novac. Mislim da je to jedno pitanje koje mi treba da postavimo. Ali onda dakle, neće doći, imamo 2006. godine kada je ministar Mlađan Dinkić izmislio tu ideju privlačenja stranih direktnih investicija, davanje subvencije iz državnog budžeta. Dakle, to je već mnogo više, dakle, skoro decenija i po, dakle, 15 godina, već imamo politiku koja to radi, a da nemamo ni jednu neku cost-benefit analizu koje bi bilo koja vlada mogla izvoditi i kaže, evo, pogledajte, crveno-belo piše da smo mi ovde zapravo neto kao društvo bolji zbog takve, da nam je svima bolje zbog takve politike. Ovako mi zapravo pričamo o tome nešto, što bi se reklo, što je prilično lako, možda ne užno lako, ali što je moguće kvantifikovati, dakle, moguće porediti neke brojke, mi nemamo ni jednu studiju, ni jednu analizu koju je država napravila ili prikazala javnosti, pa da zainteresujemo na javnost, dakle, profesor ekonomskog instituta, ljudi koji ekonomskog fakulteta, koji radi na institutima ili tim tem, koji mogu da prođu kroz takvu studiju i kažu da, slažemo se ili ne slažemo se, mislimo da je loše. Dobro, ali u ovom konkretnom slučaju, ukoliko država, recimo, neće da da subvencije, Stellantis kaže, dobro, doviđenje, mi odlazimo. Mi gubimo čitavu jednu značajnu industriju koja može da donese, evo čuli smo neke procene, 5%, odnosno skoro 10% BDP-a. Tih 5 milijardi je 10% BDP-a. Ja stvarno ne znam nijednu državu na svetu da je jedna fabrika koja proizvodi 10% BDP-a. Dakle, to nije slučaj čak i sa nekim malim državama koji imaju jednu veliku industriju. Osim možda eventualno naftnih industrija kao što su, ne znam, Turkmenistan, Azerbejdžan, Saudijska Arabija i tako dalje. Dakle, to su procene koje se često daju ovako prilično neutemeljeno, imajući u vidu da upravo da su slične procene izlazile kada je Fiat tek trebao da dođe ovde od 2008. godine pa nadalje, pa se ispostavilo tih velike procena se baš ništa puno nije ni pojavilo u realnosti. Ali kada je vas proradio, pa je porastao grad, pa je 10 godina sudjeli, pa je bilo... Tako je, ali da smo mi taj novac davali na nešto drugo, možda bi rezultati bili bolji. Dakle, to je neki kontrafaktual koji je moj sagovornik spominjao na početku emisije. Dakle, mi treba da razmišljamo kontrafaktualno, kao što ste vi naveli. Dakle, da li bi taj novac koji uzeti subvencije i dat proizvodnji za pokretanje nove proizvodnje automobila u Fiatu, da li bi taj dinar značio na drugom mestu negde drugde? Jer ako verujemo da je jedan dinar koji je dat preduzetniku i otvorio radno mesto, onda valjda treba da istom logikom važi kada vi uzmete jedan dinar i isprivate da je time zatvoreno radno mesto. Mi onda na kraju dobijemo neku vrstu različitog prepakivanja
a da ukupan neto efekat na privredu ne bude uopšte značajan. Podsjetit ću vas efekat prelivanja. Imamo studiju koju radi jedan naš profesor koji radi u Velikoj Britaniji, koji je zapravo hteo da vidi da li strane direktne investicije koje dolaze u Srbiju imaju taj efekat prelivanja, dakle da li to dolazi do povezivanja sa lokalnom privredom, pa da onda zapravo kompanija koja je dobila subvencije da posluje u Srbiji je počela da traži svoje kooperante po Srbiji, da zapošljava naše preduzeće koje će za njih da proizvode neke delove i onda tako imamo neku vrstu povećanja proizvodnje koja je došla slučajno, a ne namerevano na takvu način kod subvencije. On je uspio da u svom radu pokaže da do toga nije dolazilo, da su zapravo strane investicije koje su dolazile ovdje u Srbiju, koje smo privlačili dakle, novcem borskih obveznika, završavale kao neka vrsta izolovanog ostrva koje da zapravo nisu imale kontakta sa lokalnom prirodom. Dakle, nisu imale lokalne kooperante koji bi zapravo širili proizvodnju, dovodilo do nove proizvodnje, novo zapošljavanje novih radnika itd. Gospodine Sekuliću, rekli ste malo čas da jedan od problema 2000. Godine je bio to što mi nismo imali bog zna kakav imidž kada se pregovaralo sa autoindustrijama, ne samo sa Fiatom. Koliko danas neke političke odluke, hajde da kažemo konkretno pitanje odnosa Srbije prema sankcijama u Rusiji, mogu da budu prepreka za neke zapadnoevropske kompanije da dođu kod nas? Pa sigurno da mogu, znate, i to, taj politički okvir u kome se mi krećemo, koji podrazumeva i ekonomski bezbedonosni, sigurno ima uticaja na investitore da li će doći u određenu zemlju ili neće doći. Mi smo bili zemlja, pogotovo 2004. godine, koja još uvijek nije imala potpisani sporazum o asocijaciji i pridruživanju. Imali smo tekući sporazum sa MMF-om. Zemlja koja je izašla iz rata, samo 5 godina pre toga je bila predmet NATO intervencije. Znači, poverenje na nuli. Uopšte mi nismo čak ni za poređenje bili u odnosu na Slovačku, na Češku, na Rumuniju, na Mađarsku i tako dalje, koje su se već bile uključile u sve ekonomske i bezbedonosne sisteme. Što potom ima reperkusije i na jednostavno i na rizike. Pa dobro, Slovačka je imala taj svoj period, ne ratni, ali jedan antievropski za vreme Mečira, mislim. Nije baš za poređenje Mečira, tad je isto bilo dosta onako kontraevropskih trenova. Ali nije bilo rata. Ali opet došla autoindustrija kod njih, opet nisu imali taj entuzijazam, gubili. Naravno, nije bilo rata. U Slovačkoj u tom periodu bio je nesporan evropski put i integracija u NATO. Mi smo bili u sukobu sa NATO, a u Evropskoj uniji smo je tretirali kao jedan deo tog sistema koji je protiv naših pravednih nacionalnih interesa. To je bila suština. Danas mi se nalazimo pred sličnom dilemom. Ili ćemo nastaviti put u integracije, ili ćemo biti deo tog ekonomskog sistema u kojem smo se poprilično integrisali, kako što se tiče investicija, tako što se tiče trgovine, tako što se tiče financija. Mi smo zemlja koja ne može da postoji izvan tog evropskog okvira, a i šire atlantskog okvira, jer je nama glavni centar financija u stvari su London i New York. Naši glavni trgovinski partneri su u okruženju. Mi jednostavno da pobegnemo s ovog prostora, sve i da hoćemo, ne možemo. A ja mislim da to niti je pravedno, niti je, da tako kažem, racionalno i na kraju krajeva je samo robovanje određenim emocijama. Mislim da je efekat koji je Srbija postigla u poslednjih 15 godina, 17 godina, poprilično očigledan i mislim da je jeste pozitivan. I kada se pogledaju ti neki osnovni ekonomski pokazatelji, čak i za laika, odnosno advokata kao što sam ja, vam je jasno da je došlo do boljitka. Ako vam je, ne znam, pokrivenost uvoza sa izvozom danas 75%, ako su vam plate porasle u međuvremenu, ukoliko su se izgradili autoputevi, ukoliko se prave fabrike, mislim, imao sam priliku da obiđem jednu od najvećih fabrika koje se danas prave u Srbiji, japanski to je što pravi u Inđiji, to je jedan, što bi rekli Italijani, fiora l'occhiello, što se tiče te industrije, odnosno nešto što je najmodernije u toj industriji proizvodnje pneumatika sa jako niskim stepenom zagađivanja itd. itd. Nešto čime mi možemo kao društvo da se ponosimo i ja mislim da nije, bilo je primjera, na kraju krajeva, i u vreme socijalizma i socijalizam je na neki način subvencionisao taj Fiat koji je došao u Kragujevac. To je prva stvar. Druga stvar, mi smo mogli da krenemo nekim putem koji je bio drugačiji. Postojali su primjeri toga da se da
preduzetniku da krene u sopstvenu proizvodnju, na primjer ima određenih preduzeća. To je radio Simpo, to je Tomić patentirao tamo. U Beogradu ja znam za jedan primjer, to je Dunav Grocka, gde je Pera Stojanović, dugogodišnji direktor. Šta je on, na primjer, uradio? On je tamo početkom, krajem 80-ih godina, početkom 90-ih godina, 20-orice svojih najboljih radnika dao po 10.000 evra da otvore male proizvodnje. Ja kada sam išao u posetu i obilazak 2005. godine tih malih radionica od tih 20, još uvijek je 19 funkcionisalo. Tako da se slažem da je i to pravac i mislim da je to nešto što nedostaje našoj, da tako kažem, politici svih ovih godina, a to je jedan ozbiljni pristup industrijskoj politici, kako pomoći taj jedan razvoj i podstaći jedan fenomen koji je, recimo, svojstven Italiji, a to je to stvaranje tih distrikta industrijskih, koji su svi nastali tako da su se iz jedne velike firme izdvajale male firme koje su postajali njihovi kooperanti zato što su se specijalizovali za određeni deo toga proizvoda ili određeni proces tehnološki, obarali time cenu, a poboljšavali kvalitet. Ali sve to u našim uslovima zahteva intervenciju države. Ja mislim da bez intervencije države mi bi se i dan danas nekako bi živeli, ali bi živeli na jednom nivou standarda koji je mnogo niže nego ono što je postignuto ipak u ovom prethodnom periodu. Hvala. Evo i za kraj, gospodine Anđiću, samo da vas pitam, je li ovo sada kraj sa protestima, pregovorima, nesporazumima? Kraj. Mi smo izborili ono za što smo se borili, a to je da dostojanstveno odemo iz kompanije, da ne budemo ljudi koje će kompanija da istera za 2000 evra, jer to je bio prvobitni plan Stellantisa da nas, znači, sve otpuste za 2000 evra i da se mi nađemo u jednoj mnogo lošoj poziciji, uprko svemu tome što smo napravili dobro za ovu kompaniju i 10 godina, da kažemo, rada koji smo imali u toj kompaniji, gde smo u pojedinim trenucima radili od 11 do 12 sati dnevno, gde smo radili treće smene. Mi u suštini samo zadnje dve godine nismo imali, da kažem, neki jači rad, čekajući taj famozni model. Nažalost, još jedan put kažem, nismo imali sreće i definitivno u toku ove nedelje se završava, da kažemo, ta priča sa Fiatovim radnicima i mnogi od nas, znači, otići će iz fabrike na neke nove poslove. Nadam se da će država ispuniti obećanje da nam obezbedi da radimo u tim firmama koje proizvode borbena vozila, jer mi smo usko specijalizovani da radimo neke poslove toga tipa, tako da to bi bilo to. Da. Hvala vam. Gospodine Gajiću, hteli ste nešto? Samo za kraj da dodam, dakle, da biste imali nekakvu intervenciju države, vi morate da imate prvo državu, a tu smo mi nešto mi gde škripimo. Takođe, kad pogledamo zemlje Europske unije, kojima, dakle, mi težimo da budemo, ako ne, da budemo članice Europske unije, barem da živimo kao razvijene zemlje Evrope, što je neka zemlja bogatija, ona ima viši stepen ekonomskih sloboda. Dakle, kad pogledate bukvalno grafikon što je to su ekonomske slobode niže, dok drugim rečima što je država intervencija više, to je da država siromašnija i stanje se to ne menja na bolje. I da završim, možda imamo jedan pozitivan primjer za kraj. Dakle, Formidale, kompanija koja proizvodi namještaj, je nastala u Kragujevcu tako što je bračni par koji je radio u Zastavi i uzeo otpremninu, otvorili su malu radionicu u svojoj garaži, pa su malo po malo izgradili firmu koja sada zapošljava nekoliko stotina ljudi širom Srbije i deo svog asortimana izvozi. Dakle, to pitanje je kakav je osnovni poslovni ambijent ovde u Srbiji. Zašto mi nismo uspeli napraviti ambijent u tome da stotine male kompanije može da nastane, da raste, da se razvije, da postanu velike kompanije ovde u Srbiji, kao što je to slučaj, recimo, u Americi, Velikoj Britaniji ili negde drugde. Hvala vam večera što ste bili gosti, što ste govorili za N1. Mi u ovom trenutku možemo samo da konstatujemo da Srbija više nema autoindustriju, bar do 2024. godine. Onda ćemo vidjeti da smo sada na nekoj pauzi ili smo za neki duži period ostali bez autoindustrije. Pa znate šta, 2004. smo pokrenuli razgovore, 2008. smo imali. Sada je još period kraće. A apropo ove konstatacije vezano za to da u Americi to može, jeste, ali Amerika nije pretrpela u poslednjih 30 godina onoliko trauma kroz koje je prošlo srpsko društvo. Tako da
stavljati srpsko društvo u isti rang sa Norveškom ili Nemačkom ili Italijom jednostavno nije realno. Hvala još jednom, hvala vama dragi gledalci, malo smo večeras duže trajali nego inače, ovo je inače poslednja emisija Da razumemo u ovoj sezoni, sledi letnja pauza, a onda se vidimo od jeseni. Ostanite uz N1 i prijatno večer.